Vratili smo se u studio, sa nama je naš prvi gost. Jedan kontraverzan čovek, ali je inače normalac, kao što sam ja. Čovek koji je bio u više realitija, koji nema dlake na jeziku, koji pravi probleme i sebi i drugima. Jednostavno rečeno, Uroš Ćertić. Je, vidiš? E, šta je kaskader? Kaskader u, u filmovima. Tebi je tu u krvi, brate, ne možeš da sediš mirno. Meni je sve u krvi, brate, nemoj tad me testirati. Dobrodošao, Uroše. Sve što je skupo. I sa nama je Jelena Pešić. E, hvala, Milice, hvala koleginice. Ja gledam, čekam da me i ovaj kolega Đukić nami. Uroše, ja sam stigla sada kad i ti pa zbog toga, znaš. Javno, da ti čestitam i tebi i Mladenu, mom drugu. Hvala, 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 takođe. I super si bila kulturiška. Gde? U Zadruzi. Aha, jesam, da. Retko. Pa da. Ko, još par njih. Da, ovaj, Uroše, kako si ti od jutros? Nisam spao tri dana, šalim se. Da? Ne, top. Jesi nešto? Malo Red Bull, malo, malo neke simpatije, malo, malo kad vidim mog normalca. Dugo se mi znamo, nije imao dve tetovaže. A ko je, normalniji od vas dvojice? A on je dosta ipak normalniji od mene, tako da, da, on je, on je normalniji. Ja je, Vesna, evo, ako ne znaš, Uroš je od skoro postao Ćale. E, dve godine napunio sin 1. juna, a ja juče... Koliko? 40. Juče? 8. juni, baćo. Blizanac, ja sam sad 21. juna. Blizanac, idemo, da. Naći smo, naći. Nisam znači rođaja. Čekaj, ajde. Sreća ti, Slava, znači to je šest puta za Slavu. Slava i sve. E, kao, sreća mi rođen. Za Slavu i za rođendan. Pa, ajde, srećna malo Slava svima. Malo sam prisno da, znaš, kao ono, sreća rođen. Ali imam, izgledam kao 29. I dalje mi 40 želim. 40 si napunio. Veruješ, a? Pa ne, pa dobro, izgledaš mlađe, to mora da kažeš. Realno izgledaš mlađe. Ništa. Čime se sad ti trenutno baviš i šta radiš i sad ćeš, kako ćeš se predstaviti našoj publici? Pa, mnogobrojni. Da se predstavim? Znaju oni, pa dobro. Koji ne znaju. Znaju, ali ne znaju šta radiš, jer ti uvek nešto iznaš. Radim, ja sam profesionalni kaskader, imam i jedno 10 glumačkih uloga. U Vancouveru sam živeo 20 godina, 10/3 filmova stvarno snima. Tu je Los Angeles, razlika u dolaru, porez, znači olak, sve. Znači, znaju ljudi koji znaju. Sada radim, tako radim muzičke spotove kod nas, radio sam par... Što se smiješ tamo? Radio sam par stranih filmova, ne želim da radim na našim produkcijama jer su smešni i eksploatišu ljude. Od Kusturice pa nadalje, da, da. Znači, samo preko radiš? Preko, malo Egipat, malo Evropa i dosta Kanada. Čak i Hrvatska. Ali ne nosim šajkaču kad radim u Hrvatsku. I ovaj, tako da, to je to. Sada malo nešto, gledam neki stan na dan, radim u Grčkoj sa uljem od kanabisa jer je legalno, legalno je u Kanadi, ja to podržavam i tako da. U Grčkoj je legalno? Mi imamo receptore, znači, za THC i CBD u organizmu, nemamo za alkohol i ono. Stvarno? Da, majke mi, rođeni smo s receptorima za te dve stvari. Znači, nije slučajno to negde legalno, a ovde ne, uzmi diklofenak. Sjebi jetru. Diklofenak. Tako da te još nešto zanima ili da, da nas ugase odmah. Znači što smo se mi učutili, samo smo te pustili da vidimo šta ćeš vam sve reći. I tako, treniram, propagiram zdrav život. Sastavni deo kaskadera u filmovima je, su treninzi. Jer, kao što kaže Mlade, masa je mama. Da, i tako, to je to. Malo planiram Zadrugu 6. Možda Zvarno. Sam potpisao, možda jeste, možda nije. I bi glumio tamo ili bi bio ono što je? Ne, ne, ja nisam igrač. Ja sam to što jesam, zato ostanem po 3-4-5 nedelja. Pa daj to. A koliko si sad spreman, na primjer, ako... Sada? Ako uzemo u obzir da možda ulaziš, eto, možda... Ne, verovatno, evo gledalac. Šta je ono što si sad... Ti si bio, kada je bila Zadruga, 1-3-4 nedelja, tako? Pa bio sam 4,5 nedelje i Miki ja gotivim, nisam ja uopšte ni zahtevao niti da on izađe, niti nešto. Tu se nešto drugo desilo, ja sam izašao na silu, pričao s ljudima, bio nezadovoljan tim razgovorom i otišao. Kod mene da je kazna 10 godina robija, ne 5 konja eura, ja odo. Ako sam ja u moje glavi u pravu, tako da to je to. Veliki brat je bio 2 nedelje, ali on je i trajao 2 meseca. VIP, bio sam nominovan protiv Maje Nikolić, nisam imao šanse, tad sam tek došao iz Kanade.
I to je to. Onaj drugi, isto jedan reality, tu sam, ajde, kao i bio, tipa 3 mjeseca, wow. A kako ti se čini sad zadruga? Pet. Pa dobra, vidi, prvo zadruga je objasnila, prvo objekat, scenografija, sve to. Mnogo je lakši reality od drugih. Vi ne znate, veliki brat, daj Bože da ima 1000 kvadrata. Ma manje, bre. Jel na svetskom nivou? Da, možeš pobegneš ti. Da. Jeste, ja sam radio na, ono, znači ne možeš da veruješ. Znači na X-Menu 300 miliona budžet i scenografija je odlična. O, dobro je uradio, Žeksi. Jel smo u standardima? Ne, jeste. I dobro je, odeš 200 metara, prošetaš od budala, brate. Da. Od negativne energije. Dvorište ovdje, jer mene pogađa, ja sam budala. Moram sebi sada da objasnim. Pravda ne postoji u reality. Mene pogađa nepravda prema... Jel se pripremaš psihički? Poznanik. E, pa da. To je, na primjer, ja sam nepravda imala isto. Ne, imam problem sa tuđom nepravdom, pa bre. Da, protiv drugoga, ne znam ga, upoznam ga, preključe. Kamoli, imam dete, imam 2 biznisa koja ću da pokrijem, imam cilj. Znači, ako uđem, mrtav ostajem do 9,5-10 mjeseci. Daj Bože, ako me drži, znači, ja držat će me, brate. Znači, neće biti konflikta i tih nekih stvari koje... Nema šanse, znači ako uđem, idem do kraja. Jel si podržao peticiju da se zadruga nastavi? To je ovo, screenshot na Instagramu, zaprati me. Boro, možeš me zaprati? Boro? Da. Ja sam majkem i sinom sam potpisao, naravno. Tako da, eto, potpišite i naši gledalci, svi na Pink RS i podržite zadrugu da se nastavi. Hvala ti što si podržao, svaka čast, Filipe. Jeste, huliši se da ako budeš ušao... Da sam gej, šalim se i ti si, vrati. Ako budeš ušao u šesticu, da ćeš biti jedini koji je ikad ušao sa nanogicom. Da. Da li je to tačno ili nije? Pa, ako uđem, 100% ću je dobiti u toku. Aha. Verovatno ne pre, ali u toku da. Jer ja to razvlačim već dugo. Jer nema šta, 1/1 je moj, priznajem delo, znači nema šta, DNK svuda. To je to, jevi ga. Nisam znao da ne smije se nosi pištolj u Srbiji. Pa nije ovo Kanada, mate. Ideš za Kanadu, brate. CV Audi, rola po gradu. E, takođe si... Nisam znao, majke mi. Evo, doneo sam i danas, brate. E, pa no, imamo na slično... Šta je bilo, bre, brdalo? Imamo na slično mesto štopi, samo što je moj onako više crtog filma. Iz crtnog filma, da. U zadnje vreme se i dalje, kako se zove, se provlačio po novinama zbog... Zbog žena! Situacije sa jednom... Vidi, ja sam doktor za ljubav, kapre svega. Da. Šta se tu desilo? Mislim, ako želiš da pričaš... Pa, mislim... Ako ne, poštujem. Jasno je ko dan. Pa, glupo je, stvarno. To je jedna ozbiljna žena, ozbiljna, mislim... To je nebitno. Jeste vi ostali okej sad ili... Okej smo. Ništa tu, pisalo se tako nešto, malo sam impulsivno nešto rekao, malo možda jeste, možda nije, neko razmišlja. Čekaj, ako treba da razmišlja, treba je da razmišlja mnogo pre toga. Da li si sad zauzeti? Kakav će tu je sad brate, bit će it's so fucking complicated, ono, it's out of my hands, znači... Pa, brate, ajde, jesam, tehnički da. Single. Single, ready to mingle, u glavi baš i ne, da ne laprdam. U glavi baš. Ali ja sam ti tip, ja sam bio u vezi u kecu i kod mene to nema. Znači ja ne varam u vezi, a kamoli u braku, šanse nema. Tako da bolje za vas, za rating, za to da uđem single. Da. Jer ne postoji ta zbog koje, nema šanse, ni devojku bi ono prevario. Koju volim. Čekaj, bre, sad nam ništa nije jasno. Ako sam s nekim u vezi, znači u ozbiljnoj sam vezi, nema šanse da varam. A da li ćeš ući u zadrugu kao slobodan, stvarno ili kao? Pa, brate, verovatno, jer je teška neka priča. Tako da... Aha, misliš da nećeš uspjeti? Mislim da neću, mislim da ćemo biti zajedno tek posle zadruge. Tako da, bit ću ono u glavi, trebaće mi dugo da pokleknem, verovatno, ali ajde. A sada ovako, kroz zadrugu, da li je postojala neka žena koja možda bude približno tvoj tip? Pa, mislim, što se tiče ponašanja, vidim, ja... Pa glupo, brate, glupo mi je, brate, 2 drugara su pokupili te... Znaš i ti okej se ponašaš, ona se stvarno ekstra ponaša, Jovana, Stefanova, Stefan je drugar. No ja znam, ko još je kvalitetan da budeš s njim u ozbiljnoj vezi. A ima sad u recite vi, brate. Ko? Ja sam već rekao stopu. Ko? Jel ima sad u petici neka koja... To jest, ona je kvalitetnija, ima radne navike i to neko tu... Nebitno, neću da pričam, ajde. A sad u petici, jel postoji neka... E ti poznaješ Dalilu?
odmah. Poznaš Dalilu? A on nije ni tu. Dalila, Dalila. Poznajem Dalila. Poznajem Dalila. Pa me, one, znači ja sedim ovako u onom reality, ulaze Divna Karleuša i Pamela. Ne, kako zove plava, Paris Hilton, Tuzlanska, predstavljaju je. Ona? Ona ulazi, zmaj od šipova napada divnu pokojnu moju Karleušu i ja ga, brate, ono, nećeš nju, on ovo i mene izbacuju to veče. Ona je ušla, bleach blond, plava kao... Pavela Anderson, Paris Hilton, Tuzlanska Paris Hilton. Devojka koja izlazi i klabinga, da, slika se, starletiše i to, vidi, znam je. Čak sam njima i pisao, gotivi mi, ono, rekao, svaka čast, držite se zajedno, oboje ste izašli, pobegli. Ja cenim kad se dvoje drže. Da je milion kazna. A ovo, bilo mi je žao Dejana Žešća. A to je stvarno tako izgledalo, svi su nekako njih videli kao spadan par, brak traje već godinama, znaš, ono kao, i sad odjednom, evo, ja se to očekivalo od njih. Vidi, može da misli šta hoće, ja sam uveren da je ona planirala da muža ostavi bar zadnjih godinu, dana, pola godine. To sam te pitam, ti je poznaješ ovako... Pa, dovoljno je poznaješ. Da li je ona ovo sad ili ovo što je bila s Dejanom? Mučnula je glavom i mislim da je mučnula glavom jer ona je baš igrač, i to dobar. Mučnula je glavom i kao, što ja ne bi njega ostavila na televiziji, kad je broj jedan realno tema, muž vara ženu, žena, viš da je to, svi su se od vrate kije i slobe izložili i furaju taj fazon, jer to je broj jedan. To treba bude sramota, ali ajde, sramota je, realno, sramote su broj jedan tamo. Je li imaš nekog favorita, nekog ko ti se dopada, kako se ponaša? Favorito, favorito. Da, ko ti se dopada? Ja ustajem u 6-7 bez alarma, meni je sad već ono posle podne. Ja sam ono, favorito mi je, ej joj, brate, dajte onoj nesrećnoj Sandri Rešić, ispravno, jel neće pobediti? Pa ne mogu ja da, brate, favorit naroda, ako pobedi bilo ko, Dejan Dalilja, ono je sramota, brate, čak i Dejan, ozbiljan je on, ono, govnar zna da bude, kako komentariše. A ko se tebi dopadao po ponašanju i to? A bilo mi ga žao, mnogo. A šta misliš o Aleksi Caru? Brate... Znači, još te veruš da je tu neko zaljubino? Znači, da moju čerku neko pljune 5 puta za redom u facu, veruj mi, bio bi 20 godina na robiji, dan posle finale. I sve ono ostalo. Mislim da je katastrofalan prema ženskom rodu, brate, da je... Imate zelene oči, visoke, ne znam kakav je uživo, jel Dasa, ugoji se, a frajer je. Ne znam, ima neka glupa mi je tetovaža, pravimo kod da ima podbradak još veći. A ko to? Filip, ali ono, ima neki, a? Ima suzu ispod ovoga. Jel, ne znam, kažu žene da imate neke zelene oči, ludilo. Ne mogu ja da kenjam, ako je lep, lep je, ali ne znam kakav vam je frajer. Dobro je građen. Jel jeste? Ja... Ložiti. Dobro građan, gdje, pa ne znam... E, ali najjača provala ove sezone... Izvinite, krompir u kaputu. Kad je rekao njemu, deki, da je on krompir u kaputu, a on se zakopčao, ono bravo, ni samo glava, ona, ja sam plakao. Plakao sam. A čekaj, jesi li ti sad psihički spreman da izdržiš sve to? Sve te takve situacije, da nego krene na tebe, da misliš da si se nakupio snage? Pa jesam. Šta da se bijem? S kim? Sa onom ženturačom, mensurom, klošarom. Što misliš o njemu? Što tako misliš? Bednikom, prikrivenim behavom. Bip! Da ga poznaješ? Ne poznajem. Njegov brat je upucao mog drugara, ko pičkica poslednja. Ko pičkica poslednja. A reci mi ovo sad trenutno situacija koja drma. Znači ono smešanje, dečko, tražio je dozvolu da trenira u teretanama i da šeta po gradu. Kakav si sa lepim ići? Zbog nekih sranja, zbog čovjeka u koga se on kune što je napravio. Da, da, nije on. On je dečko sportista, trenira. Ja ne razumijem, ja se mnogo raspitao, imam ozbiljne prijatelje u Crnoj Gori. On uopšte se valjda ne mafija tako napolje. Ja kažem ljudima, brate, što se on tako ponaša? Jel on stvarno ima neka leđa? Ako si ti normalan? Dečko sportista. Molio je kuko tamo da šeta gradom, bezbedno, zbog postupaka tog čovjeka glupog. Mislim, glupo je uradio foru, neko sedi i, ne znam, ti mu priđeš i kao pupu u nogu, ono, ko cava, brate, kao da napraviš ime. Tako da, ono, eto, ako uđe, objasnit ću mu neke stvari vrlo rado. I mislim da je prikriven i ozbiljan nacionalista i govno je balkansko prema ženama.
Brate, nisu u vojsci, jebote. Baš je loš, baš je ono. Samo što ih ne pokrije, brate. Ne sviđa mi se uopšte kako se ponaša. Jel poznaš nekog devojaka sad ovih, na primjer, Ana Spasojević? Poznajem Anu dugo iz onog realitija. Ne znam Marijanu. A koga još? Koga još poznaješ od devojaka? Odem u Marbelju. Ovoj, na letovanje. Što gledaš u meni? Ne tebe, nego samo sam pogledao u tvom pravcu jer ti vjerojatno znaš gde su bile i kad i zašto. Ovoj, čula si. Znam, brate, znam dosta ljudi. Znam Miću 100 godina, Mikija 100 godina. Kakav ti Mić ove sezone? Uf, kako ja. Ja njega ono gotivim, ne mogu, ali on je mnogo naporan svake sezone. I mnogo on, ali dobro, on je... Ali mogao neko da zameni? On je čovek ove kuće, jebi ga. I on tako i shvata, on je deo tima. Od baterija do, mogla bi ti s ovim, mogla bi s onim, zna, zavr. Jel bi mogao šta? Ne bi mogao, mislim, ono, dođe mi 100 puta ga udarim, ali gotivim ga, on je stariji čovek. Stariji čovek, da. Da ću smić. S kim bi se sad družio? Eno, i kad krene, jebote, nešta, evo. Ja bi mu glavu otkinuo, brate. Na Miću se svi nekako naljuti i onda se odljuti i onda budu dobri s njim. Pa, brate, za neke on, joj, brate, odvratan. Ali je dobar za reality. Da, a s kim bi se sad ti družio da si unutra? Pa, vidi, ja ću se zbližiti odmah s ljudima koji će tu da treniraju i koji će da pričaju o temama, spoljašnjim, o putovanjima, ovom, onom. Tako da ne znam, ko je tamo, brate, vjerojatno Matija. Matija? Pa, vjerojatno bi nas treninzi, ono. Kažeš i sa Stefanom si dobar? U, da, Stefana znam, bio sam u kući par puta, znamo se. Stefana znamo doba pokojne devojke njegove bivše. Baš ga znam, znači 6 godina. Jesi li gledao sad njegovu ispovest u premijeru? Jes, znam ja to sve. Evo, pitaju ko ti je favorit i šta misliš o Kariću? Stefan Karić je jedan od kulturnijih momaka koji je tamo ušao. Bio sam, daj da kažeš, kućni smo prijatelji, nije još stigao dođe kod mene. E, da, Anđelo mi gotivim, ovaj kačket mi je donao iz Kolumbije, iz Medeljina, lično, hvala mu. A kako ti sad kažeš, šta kažeš ti na to što sam zaljubio? Karić je zlatan dečko, da, i porodica i sve. Kako? Da. Ko se brzo zaljubio? Anđelu Dalilu. Ma daj. Pa plakao je zbog nje. To nisi ispričao. Ne, on je emotivac i to. Ne, ja prvo, ja njega vidim, ja njega naribam. Prvo, dečko, ti ne treba da dopustiš da budeš s nekim kao što je Sanja u vezi javnoj. To se zove i bude se u nekoj... poluozbiljnoj kombinaciji. Jer prvo nije ona sigurno ozbiljna s dečkom. Kakav si ti? Nisi ti taj. Drugo, ne treba se priča po gradu, ti si gradsko dete. Znači, ne da se takvim devojkama zadovoljstvo da budu s tobom u vezi. Ja njega naribam posle svakog ušća. Prvo ne treba da ima šanse da Lila bude s tobom. Sanja da bude s tobom u vezi. Ana Jovanović je bila si. Ni Ana! Ko je ona? Zašto je hapšena? Stolicno godina. Jel' za drogu? Tako? Jeste, ja mislim. Ja stvarno ne znam. Jeste bre bila bre nešto. Ili hapšen dečko pa i ona pa imala. Nebitno, kako se ponaša? Ti si već promiskuitetna ozbiljno sa 17-18 godina. Tako i devojkama, kada imaš tako kućno vaspitanje, porodicu i stvarno je on dobar dečko. Ne daje se šansa da budu s tobom u vezi. Ne šetaš ih po gradu. Evo, pitaju, je li ovo onaj gost što ga Kupinski opleo u izolaciji pa zbrisao naprasno iz zadruge? Ko mi je? Šta? Kaže, je li ovo onaj gost koga je Kupinski opleo u izolaciji pa zbrisao naprasno iz zadruge? Ne znam ko je Kupinski. Pa Miki. A, pa Miki mene okrije. Vidim, pa Miki, ja gotivim da je 15 godina, znam ga sa B92 kad je kuvar bio u emisiji. U sklopu jedne emisije, znači gotivim ga. Ne, nisam ja. Ja sam bio nezadovoljan sa tretmanom od strane drugih nekih ljudi iza kamera i zato sam otišao nikako zbog Mikija. I oprostio sam mu, nema šta. Pa šta ja očekujem od čoveka s takvim živcima kad ga polijem sa pekmezom? Nema, nema ljutiš. Gotivim ja Mikija. Miki je ispravan. Da, i upravo je što je nemoguće da nije bio na listi pravednih u top 3. Čuj Dejan, broj 1. Ali dobro, ako imaš glasačko telo, možda pobedi
ne znam ko, Beli bio treći za predsjednika, jebote. Pre 5 godina, alo. A šta ti sad misliš samo, ko će sad ove sezone odneti titulu? Ne za koga ćeš ti navijati ili podržavati, nego što misliš koga će narod izvoditi? Da li se slažeš? Ja bi da pobedi neko ko je ispravan, pravedan i bio je non stop aktualan i uključen. Da, ali da li će to, šta misliš, šta će ali... narod? Da li narod i dalje... Pa moguće je Dejan da pobedi, a? To se tada ti pitam. Da, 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 vrlo li... moguće. Pa vidi, što se tiče šta je njemu ona uradila na nacionalnoj televiziji, treba da pobedi. Evo, ne pobedi Dejan. A da je dobar čovjek, nije dobar čovjek. A čekaj, onda kada je on... Nije kada, dobar. Kada je doživljavao sve te stresove, nervna rastrojstva i slično, vjerojatno se to ispratio. Ja, da li si mu verovao? To bilo iskreno? Da, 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 bilo iskreno. Veruj mi, znači ja sam sličan. Ja bi umro za devojku. Još da mi to uradim. Nema veze, na TV-u ne. Pa kao? Da, on koji, ja mislim da potpuno to nije očekivao. Ne, ne, to je on sekunde. Sigurno. Vidi, ne bi se, ne sečem se ja i to, ali ja kući tugujem, žderem na nervnoj bazi, nemam volje ni za šta, ne treniram, užas. Tako da, razumijem ga. Da, i ono, suze i to, naravno, ako voliš, brate. Tako da te, verujemo, ne, ne, nije ono. Možda teatralno skoči u bazen i to. To je jedino, možda. Ali ja mislim da je to bilo, ali to je ono da se ohladi. Kad ne zna više šta će. Ne zna, ajde da skoči, daj. Da je prazan bio, skočio bi u prazan. To je, ja mislim, bilo onda kada mu pušten klip prvi put kad je video kako sve strašno, to izgleda. Strašno, bre, šta je uradila žena, jebote. Da, vratit ćemo se na zadrugu, a mene zanima kako izgleda jedan tvoj dan. Evo, gledalci pišu, pitaju čime se, znaju čime se baviš, znaju da si bio i učestnik realitija, ali kako izgleda jedan tvoj dan, kako ti radiš, šta radiš, kako treniraš, gdje ideš i slično. Jedan moj dan. Iš, juče je bio baš divan dan i baš na rođendan, pošto nisam ja u vezi, niti ja verujem u brak i to nikad se ja neću ženiti ni s budućom, pa nisam ni sa bivšom, majkom deteta. Tako da juče je palo da viđam dete na... Jer to idu srede, vikendi, znaš. Juče je palo da baš na 8. juni i viđam dete i još nešto sam imao. I onda otišao s mamom i tatom koji zajedno, koji su razvedeni isto od moje druge godine i najboljim drugom u restoran. Posle isto nešto, posle se vidio s jednom jako, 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 jako dragom osobom uveče. I, da, moj dan ti je kao švicarska, skoro pa savršen. Ne, šalim, pa ustanem 6-7 bez alarma, kao lud, spavam u 12, zevam trening, brinem o ishrani, gledam tako produkcijske liste Kanade, ovamo šaljem moj showreel, viš mogu sam da vam dam malo, nema ja se znaju, videli su već. Mogu na Instagramu, Uki Čertić 011, pa ima u sklopu moj demo reel. To ti je kao video rezime u 3-4 minuta da staviš sve što znaš. Da radiš po mogućnosti iz filmova. Motori, kola, tuče, bla, bla, bla. 5 sekundi, 2 sekunde. Tako da, treninzi, skeniranje gde ima posla, planiranje, malo dete, malo... Tako, zdrav život. A reci ti meni malo pre, evo sad si, sad ne mogu da preskočim, to rekao si... Ne verujem u brak i nikad se neće... Ne. Loše sam se izrazio. Tvoj stav po tom pitanju mi volimo ovdje, zato što mi ovdje je ekipa koja vodi dva muškarci i dve žene. I uvek smo negdje na, znaš, da, na klackalici. Da, znam, gledam vas nekad. Mi smo otprilike sa jedne strane, oni sa druge. Gledam vas. Šta je tvoje mišljenje? Moje mišljenje, ako ja tebe zašto volim... Zašto danas ne uspjevaju brakovi? Zašto pucaju poslije 2 godine, poslije godinu dana, poslije 3? Nemam pojma da šta je to. Da li nema tolerancije, šta je ako to? Ako ja volim tebe i živimo zajedno, to je to. Meni ne treba ni opština, a kamoli popu. Dobro, ti ne veruješ u papir, to ne hoću da kažeš. Da, ne, niti u papir, a kamoli u crkvu. Još manje, tako da verujem u energiju, u kako smo se upoznali. Koja ti je najduža veza? 4 godine u Kanadi sa devojkom iz Sarajeva, Srpkinjom. Jesi nju najviše volao? Jel možeš da... Da, da. Do sad, da. Više od majke deteta. Da, da. Da, najviše. Do sad, da. Ali ima sad jedna šansa da to... Način na koji je sve počelo i to... Ali da, da, da. Da, nju... Pozdrav za Vanju. Ostali smo u kontaktu. Da, da, najviše. Ali bi volio da imaš jednu osobu s kojom bi ostao do kraja života? Da, bi. Ja sam i dete razvedenih roditelja. Ja bi sve dao da imam porodicu, da se budimo svi zajedno. I živeo sam ja i 8 mjeseci. Mi smo živeli skoro 2 godine zajedno, oko 7 mjeseci sa detetom. Tako da, nemoj da ti se fo vidi. Moja smena je bila od 2 ujutru. Ja spavam s bebom u sobi do sutra do 11. Tipa, da zna odmah unapred, imaš 3 dohrane i 1-3 pelene da promeniš. Pa to radiš u isto vrijeme. I malo zaspi, kako je to lepo. Pa miris bebe. Eto, oni treba da prave parfeme miris bebe, ono je ludilo. Ja volim miris kako bebe. Kako miriše beba.
Da, pogotovo što to je mir. Da, želim porodicu, želim to, ali ne treba mi ugovor i ništa to ne dokazuje. Ja sam toliko fair i korektan, ja nikog neću da ostavim na cedilu, na ulici, niti će vjerojatno devojka koja živi na ulici, ja bude sama. A što misliš, šta je to što se... Znam ja ko sam ja. Šta se promenilo u tim muško-ženskim odnosima i šta je, ko je tu više kriv? Nekako se svelo na to da žene muvaju muškarce, da su žene te koje i rade, i stvaraju, i voze kola. E pa to ste vi same krive, te feminiskinje ultra, što su se borile i one previše se izborile za sve. Misliš da smo se previše izborile za žensko pravo? Pa mislim da je to prešlo meru neku i da ste same sebi pucale u nogu. Okej da radiš, ja mnogo cenim radnu naviku. Da sam multimilioner. Evo ti milion, okreći stanove, nešto radi. Nemoj da mi se slikaš sa kucom, brate. Muškarci koji smatraju da ako vole nekog, nemaju obavezu prema tom nekom. Ja ne razum. Mislim da niko nikog više nije spreman da toleriše. Da, da trpi. Dovoljno, naravno, verbalno, fizičko nasilje, čao, ali jebote, svako se posvađa, brate. Slomi nešto, baci. Ode na 3 dana kod mame, pa ti se vrati. Ne znam, razumevanje to i mislim da su krive te borderline lezbače, kako se zove, feminiskinje. Krive su jer sad se od žene očekuje da radi bre 2 posla i da kući kuva ručak. E, to me znači. Ne može, rođače. Da li je to moguće i da li, zato što muškarci nekako očekuju... Ne može. I da žena bude sređena, i da bude lepa, da miriše, da je pedantna. I da usisava u halterima. I da sprema ručak, i da sutra deca i sve. Da li to jedna žena može? Nema šanse, to ne može niko. I da li ste za to da muškarac treba pomogne žene? Prvo, kod mene nema muško-ženski poslova, ja radim sve. Znači sve. Drugo, posao domaćice i majke je najteži posao. Najteži, da. Tako da budi pametna i u vrtić što pre i nešto i vrati sve, jer mnogo je lakše raditi. Na građevini, a ne kuvati, periti, peglati, 37.000 puta se sagnuti samo po dete od 7 do 20 kila težine. Znači, ćao, vidjet ćeš kičma, ćao, kad bude imao 8 kila. Mnogo je težak posao majke i domaćice. Znači, nek cene ovi nije tako, sedi kući kao. Pa sedi ti kući, a ona nek ide 8 sati, sutra će da pristane da radi. Nije lako mirisati na Chanel i na zapršku. Pa nije, ali dobro, to sam znao, da. Pa ne može baš. Na bećarac, a? Pa ne može baš. Bećarac kosa, a Chanel ispod miške. Pa, mislim, i treba, ja samo kad gledam koliko nama za jutarnji treba da se spremimo. A, u, brate, da. I sredi stan, sad kad nemam dete, i sredi stan i raširi veš i našminkaj se i sredi frizuru i vidi šta ćeš da obučeš i ovde pazi šta ćeš da kažeš. I onako hvataju ti se za sve, gledaju da ti nađu dlaku, da li ti ova stoji ovako, ova onako. Ali eto, šta misliš o devojkama koje ulaze u zadrugu, a da nemaju neku sad perspektivu, nisu ušle da postanu, ne znam, pevačice? Pa moro, ima njih uvek 5, 6, 7 koje ulaze da ne bude 100, nego 200 eura. Onda ima što ulaze stvarno, da li su neke zvezdice, zvezde ili iz one drugih takmičarskih, da se pročuje za njih. Vidi, ja podržavam. Ja sam ujedno bio poluprofesionalni freestyle vozač sportskih motora. Mi smo jedne godine u celoj provinciji British Columbia radili džabe nastupe. Nula. Znači, naše gorivo, naši delovi slomljeni, sve. Svi su nas sljedeće godine zvali za lovu. Tako da ja podržavam da se jednom uđe za nulu u bilo koji reality. Ako si na početku karijere. Da. Može. Ne moraš baš do kraja, ali bar 6 meseci, jer ipak je ovo... Ozbiljna televizija, gledanost. Podržavam. Podržavam da se volontira. Ja sam 5-6 godina vuko strunjače, trenirao s kaskaderima, čuvao na setu, gledao i kako rade to što ja mogu ladno. I onda došao je poziv jedno. Ja sam krenuo i od statiranja i to, a odvojeno s motorima. Tako da, podržavam. Ove što ulaze, ne znam. Što bi ušao tip devojke koja je to ta Ana u reality? Ne razumijem. Ali vidiš, na primjer, Uroše, ja sam isto ušla bez... E, tvoju priču nisam razumeo, jer ja znam tu firmu i tamo odem često. Zašto, bro? Dobro, dosadilo. Nisam bila iz javnog... Da, dosadilo ti. Ali ko ću ti reći, ali sam iskoristila na najbolji. Iskoristila si odlično i svaka ti čast. Evo i ja sam završio 3D animacije u Kanadi na najjačem tehnološkom institutu. 2 godine, nijedan rezime nisam predao.
Nijedan, jer sam krenuo, ja ne mogu, ja sam samo zaposlen ceo život. Ne mogu... Pitajte Uroša za slađenu. Mogu ovako to, nešto produkcija, film, da ja sedim u nekoj kancelariji. Čak nisam mogao ni da budem 3D animator, modelar. A u Vancouveru ti je EA Sports, Radix, sve najjače firme su ti glavne zgrade u Vancouveru. Znači, našao bi posao ovako. Nijedan rezime nisam ni predao. Škola 30.000, dve godine, ono. Da. Uroše, znamo da stvarno si svestran i možemo s tom da pričamo o mnogim stvarima. Kasnije ćemo nastaviti razgovor s tobom, idemo na prilog naše koleginice Anđele, da vidimo šta je radila, gde je bila, a onda se vraćamo. Mene zanima, mnogo je pitanja stiglo za Uroša, a i mene zanima šta Uroš misli o silikonskim lepoticama. O tome nešto kasnije. Ajmo. Ja se nalazim ovdje posebnim povodom, naime, da ulice mogu da govore. Balkanska ulica bi definitivno imala šta da kaže. Nekada simbol ovog grada, poznata po zanatskim radnjama i sladoledu, sada ima neku malo drugačiju priču. Ali pošto Crnogorka u Beogradu voli da se osvrne na važne stvari u ovom gradu, tako sam ja danas dovela da se prošetam Balkanskom ulicom uzduž velik poprilak. Balkanska. Od simbola grada postala zaboravljena ulica. Osim što je nekad bila poznata po najboljoj čete nalvi i sladoledu u gradu, Balkanska ulica je važila i za onu gdje možete pronaći sve, od igle do lokomotive. Za većinu stvari govorilo se naći ćeš to u Balkanskoj, a umjesto današnje pametne zgrade, zaštitni znak su bile zanatlije sa porodičnom tradicijom. Reći ćemo srce, jer je smještena u srcu Beograda, blizini željezničke stanice, Balkanska ulica bila je prva kojom su novobeograđani prolazili nakon silaska sa voza. Brojne zanatske, trgovačke i ugostiteljske radnje, koje su se u Balkanskoj ulici nizale jedna za drugom, oslikavale su dinamičan život Velegrada. Stariji sugrađani pamte da je u gornjem dijelu ulice radio čuveni majstor voja, koji je za svečane prilike šio odijela u italijanskoj modi. Odmah ispod hotela Moskva bio je legendarni Laskovčanin poznat po najboljim pjeskavicama. Preko puta punom parom je radio bioskop 20. oktobar. Danas je od bioskopa ostala prazna, zapuštena zgrada koja je puštena da propada. Privatnici su do duše vratili sjaj zaboravljenim radnjama, ali to više nisu stare zanatlije kao nekada. Balkanska ulica je utihnula. Čak se i mi, kao njeni stanari, osjećamo zaboravljenima ovdje, kaže Milanka Gajić, koja u Balkanskoj živi 30 godina. Balkanska je jedna od rijetkih ulica koje se od 1872. nisu zamjerile ni jednoj vlasti, pa su sačuvale ime. Njen moćan naziv potiče od Balkanskog poluostrva, ali je središte za zanatstva i trgovine koji je bila danas samo zamrla ulica sa prelijepom istorijom. Ali Crnogorka u Beogradu uživa da istražuje o tradiciji i istoriji ovoga grada i da upoređuje nekad i sad. A kako reče jedan reper u pjesmi svojoj, rijetko ko se vrati kad se popne uz Balkansku. I za kraj, špica čuvene emisije Balkanskom ulicom. Svi koji dolaze do svoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se njom. Momo Kapor.
To je bila naša Anđela koja uvek pripremi nešto zanimljivo iz našeg grada. Lepog uvek se snađe i snimio nam nešto interesantno. A mi da se vratimo na temu, mislim da vidim šta su te pitali. Šta sam tela? Pitajte Uroša za Slađanu Petrušić. Ne znam ko je to. Pa Slađa, to ti je, ona je bila u... Joj, sa onim Malnarom, poznatoj, komičnoj, kultnoj hrvatskoj TV show. Slađa je showman. Doba i ono, bratina je i muškarača je i brate, nema zezanja. A ništa, imali smo neku priču. Znaš kako, borili smo bitku protiv istih gamadi u jednom realitiju. Onda jedna je njoj vređala non stop pokojnog oca, ne bi li ova nju udarila i na kraju je uspjela i udarila je na kraju Slađa. Tako da, pozdrav za Slađu, podržavam je i jebi ga, nadam se da je dobro. Nešto smo bili u nekoj, jebi ga, zbližili smo se, dopali se jedno drugom, ali nismo ni ljubav, ni ništa i... Da, najviše si pitanje dobio za nju. Za Slađu, pa ništa, dobro. Bilo je tih. Od Slađe do... Do najslađe. Do najslađe, do Simbi. A mene zanima tvoje mišljenje o ovoj sad temi koja to trese region, trudnoća, Viki. I šta misliš o Marku Osmančiću? Aj, jao, brate. Šta bi im ti sad savjetovao? Jedan od većih seljačina i neandretalaca koji je ikada ušao u Zadrugu. Govno muško, brate. Okej, izgleda lepo mu stoji garderoba. Ako se čak zagledaš u lice, nije toliko, ali jeste pojava, ajde. Ali to je, ne daj Bože, nijednoj čerki ima. Užas, pakao, kako je to agresija u njemu. On ko zmaj od šipova ima gestikulacije i napade besa. Taj bije žene sigurno. Sigurno! On je udario i trudno uvijek. Brate, Ana treba ga tuži da ga usere. Trudno je udario. Dobro, trudna, ne trudna. On nema svest da je trudna. Pritom, ne, ja sam ubeđen da je on agresivan, sigurno prema žena. Užasno se ponaša, užasno. A šta kažeš o Viki koja je, poslije svega toga, znači oni su saznali, izvini samo, oni su saznali da je ona trudna, da ti samo prepričam ukoliko nisi ispratio. Jesam ispratio sam i njegovu reakciju sve i test i sve. Njegova reakcija, on neće dete, udario je pritom i ona na kraju opet završi s njim u krevetu. On se uplašio, on je najveća kukavica. Da. Pritom ponaša se kao da je on neki, ne znam, naslednik Swiss Army kompanije, brate. Ne, užasno se ponaša. Znači, užas. A šta misliš da li Viki treba da zadrži to dete? Sramota muškog roda, brate. Molim? A Viki mi je nejasna. Desilo se to što je se desilo da ona da bude, da ona ne zamrzi muški rod, da ne zamrzi seks. Ona radi pre posle to što je radila. Nejasno mi je. Možda je baš suprotno. Posle onoga traume i to, pa ne znam, vidi, simpatična je. Mogla je sa pričom nekom da izgura top 5, ovako užas. I ona, njeno učešće je užasno. Ali imam neku empatiju. Da. Imam, ali nejasno mi je da ti se dese neke stvari, a da ti se radiš neke, da si, ne znam. Ali opet, i ona takva ne zaslužuje 10%. On je, brate, monstrum, njega zovemo, on je stvarno jedan od odvratnijih učešća muškaraca. A ti pritom prezentabilnih, nema dijagnozu, nije zmaj od šipova, odrasto je da je odrasto. To ti je, brate, možeš seljaka iz sela, matorija, nikad ne možeš selendru iz njega. Njegov deda je, vratno, maljen babu, užasno katastrofalno učešće, dečko, znači... Ugasi Instagram, ne pojavljuj se nigde. Instagram mi ugaš. Sve svađe, sve sa ženama. Da, pisano je, prijavljali su ga masovno i Instagram ne postoji. Naježio sam se, sramota. Da, sramota, svaka čast za tenis, za genetiku, lepsi. Sramota, fuj, brate, užas. Da. Bio bi ga, ono, da mi je sestra tamo. Svakako, takva reakcija i da on nijednog trenutka ne kaže daj da razmišljaš. On nestaje sa psihološkim maltretiranjem i torturom. Devojka trudna, on je, kako se on uplašio, on kao gospođo na Rajskom ostrvu, onoj ženi. Koliko on, nemojte da je ložite, ne. Znači, da Bog da mu rodila dete, prvo ne podržavam abortus kad imaju 15 godina klinci ili ne znam,
Kad ne daj Bože, doktor savjetuje, kad to rizično... Ali neka treba da rodi i nemoj slučajno da mu potpiše da se odriče neka... Mate, evo, kaže, bravo Uroše za komentare, pogotovo za Viki, Dalilu i cara Milice, pitaj ga šta misli o matori. Ja i matora smo spavali mesecima u onom realityu, zajedno u istom krevetu. Dosta smo bili bliski, bili smo bitke protiv ljudi. Pa ja moram, brate, ajde, i ona, vidi, ona isto ne bi imala kočnicu, svašta bi ona možda i za mene rekla. To je devojka koja uhodi straight devojke. Ja sam gledao Ružici šta je radila Veljković. Djevojka koja, ja ne razumijem što ona sebi to radi. Također imala je, ima koristoljublja. Koja te pita 100 puta šta ćeš da mi kupiš kad izađem iz realitija. Svakog od bliskih drugova to je. Ali jeste pravedna, jeste okej. Bio sam i kod nje kući, pozdrav za Kevu. Iskreno, gotivim je. Ali stalno radi iste stvari iznova. I... A da li nju koriste devojke za realitiju? Ne, ona prva se svidi njoj, straight devojka. E onda možda njima klikne, vidi u budalu, brate, što ja ne bi vozala. A nije ova, ali... ova što ne zna, mutava da priča, nije ona lezbijka. No, odvratna mi je ona i učešće njeno i... Kako... Ali ona priznaje da... Nemam ništa... Priznale su u vezi, tajno. Da, mjesec dana prije, pa priznao bi i ja. Jel da? Mislim, ne bi, nema tih para. Nema, što? Pa sam ostao 10 mjeseci. Vidi, moji honorari su rođače 5 mjeseci i odem kući, brate, i osvojim 3. mjesto. Tako da... ne... ne, i da sam za nulu. I imam šansu da budem u finalu, ne bih rekao sam gej, a nisam gej. A kamoli što imam, vidi, ja sam 10 godina na televiziji. Znaju svi, ne, i sam sigurno tamo za... Nebitno, male pare, jer ja još uvek sam kaskader, ja nisam bivši. Tako da, evo, izvolite, ja zarađujem otprilike ovoliko, hoćete mi platite, hoćemo, važi ulaz. I tako da, da od sve to taktički odvratno. Ako da. Znaš da ćete se odreknuti roditelji, ti lažeš u zarad ekstra 3 nedelje, pa ti si smešan. Ko zna kako tu ulazi, s kakvim planovima tako i taktikama. Da, mene zanima, Uroše, sad približili smo se samom... Matora, izvim, da, mahzohista, brate. Uhodite, devojke, i Sanji je to radila. Evo, ja mogu da pričam i za Sanju, ne samo protiv nje. I Sanji je to radila. Uhodila je, bre. A, Uroše, mene Reci. Zanima... šta ti misliš o današnjim tim silikonskim lepoticama? To je ona, onako tema koja... Ljudi se nekako dele na muškarce koji baš vole i podržavaju, muškarce koji vole ono prirodno, a lajkuju to veštačko. Da, potajno. Šta se to desi? Ili plaćaju takve da se, znaš... Ili hoće da žene ove prirodne, a... A varaju sa ovim. A varaju, šta je to? Budale, brate. Ne znam, vidi, podržavam jer mi kao muškarci žene imaju još više kompleksa. Pogotovo nos, grudi, recimo, za ženu. Nego što onda krene malo jagodice, pa ajmo usta. E, onda granic. Malo veće jagodice, pa onda sad mi nisu dovoljno usta i onda se zeznete i nema nazad. A na licu je osmine se vide, da, ne da. Kečevi i to. Pazite se. Nemam ništa protiv. Eno, Tamara Đurić mi je objasnila kako pojavila se u zavojima i gipsu. Car, brat moj. Nemam ništa protiv. Jebi ga. Evo, ona je sve svašta uradila, ali od lepo i sve to dobro izgleda. Ne volim kad je preterano, brate. Mislim, pazi, ja stvarno volim prirodnu lepotu. Ko ti je preterao? Meni su ono Kira Knightley, Julia Roberts i te neke prelepotice. Ko od naših lepotica preterao? Naravno, to obično ove pevaljke, brate, rade. Šta one znaju? Dođe iz Četereža, iz Kusatka i... Ne, lupio sam, nemam ništa protiv, nego ne znaju i onda to. Malo bi, ne, u stvari ovi njih, bre. Mogla bi ljubavi, uvek ima druga najbolje koji je gej, kome sve plaća. I brate, i onda, kaj, mogla bi ljubavi ovo, ljubavi ono, da bi on zaradio, ona glupa, brate. Ko što ko način je kad dođu, oni isto tako, i oni stilista mu stavi šal, ono, rođače, valjda vidiš da ne ide, šta će ti si, ne bi, tako da oni njima to je, ljubavi ovo, ljubavi cat eyes, i onda i one malo glupe, misle to tako treba, pa ne podržavam, brate, podržavam ako imaš
Brate, ono, pušku, nos, brate, ako nemaš grudi. Da, ti si više za onako da se iskoriguju stvari koji su stvarno loše. Daj, brate, ajde malo treningom gluteus, bre, stvorite. 6 mjeseci treninga proteinske ishrane i već ciljanih vežbi za gluteus. Da. A ne da platiš pa da za malo umreš. Ne daj Bože, ko Tamara i Mina, ali da? Mi jedva čekamo da te gledamo na malim ekranima 24 sata. Ja se nadam da ćeš ti ući u zadrugu. Sad ostaje da te pratimo cijelo leto, šta ćeš raditi. Da li ćeš praviti neke skandale ili ćeš se psihički pripremati za taj ulazak. Ali ostaje da vidimo. Hvala ti što si bio naš gost. Ulepšao si nam jutro. Hvala vam i doći ću opet, bar još jednom dva put do 6. septembra. I pozdrav za sve gledalce. Da, idemo mi na pregled. Pozdravljamo se s Urošem, a onda nas čeka novi gost.